njega se stariji sećaju i kao voditelja na TV Studio B, a još stariji kao punkera koji svirao u bendovima Urbana Gerila i Defektno Efektni. Za sebe kaže, ja sam najverovatnije bio prvi koji je gledao Smice, a pored toga jedan je od 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem i gitarista benda Crna lista. Pričat ćemo sa njim o svemu ovome, kao i o knjizi Please Kill Me, koju je upravo on preveo, očigledno kida engleski, a šta još radi ovaj punker veteran, reće nam on sam. Poželimo dobrodošlicu Slobodanu Nešoviću, Loki! Dobro nam došao, punkeru. Hvala vam, impresivna najava. Impresivan styling za jednog punkera. Pa vidi, to je potpuno pogrešna premisa da su punkeri nisu vodili računa o stylingu ili stilizaciji. Punk je definisao stilizaciju u jednoj epohi. Uvek se zaboravlja da je kreator punk mode bila Vivian Westwood, a ne bilo ko drugi, tako da punkiri su uvijek vodili računa o tome da lepo izgledaju. Njegov je to delovalo buntovno i neprihvatljivo za establishment i za roditelje, ali to je imalo neku svoju estetsku dimenziju koja je bila jasno definisana. A i punk je nekako stanje duha, tela, svega je karaktera. Čovjek se tako rodi i umre. Ali evo nešto novo i nešto sveže. Preveo si knjigu Please Kill Me, kao što smo i rekli u samoj najavi, Lexa Melnika i Gillian McCain. I zašto je izbor baš pao na ovu knjigu? Pa, Please Kill Me se smatra možda najvažnijom, najvažnijim literarnim uratkom, najvažnijim knjigom koja i vrlo precizno govori o tom periodu u razvoju popularne kulture. Uglavnom u Americi 70% knjige se odnosi na događanja u Americi. Jedan deo knjige je o događanjima u Engleskoj. I ona se smatra na neki način, ajde kažeš, biblijom underground muzike i underground kulture. Ajde, s druge polovine prošlog veka, od recimo knjiga počinje 65. i završava se ranim 90. godinama. I smatra se najznačajnijom knjigom vezanom za događanja sa i oko i u vezi punka. Tako da je to bio, i iz nekog razloga ona nije bila prevedena na srpski, jako je originalno objavljena 95. godine. Tako da sam pomislio da bi bila jako dobra jedna takva knjiga koja postane deo srpskog, kako čitalačkog korpusa. Tako da iz tog razloga sam... A šta nam otkriva ova knjiga o punku što nismo znali? Ona je inače vrlo značajna iz više razloga, pošto otkriva raznorazne fantastične detalje. Odmah da vam kažem, pošto je noć je, puna je seksa, nasilja, narkotika, najneverovatnijih mogućih likova iz undergrounda i tako dalje, transseksualaca, sve je to u toj knjizi ispričano iz prve ruke, onako direktno, bez ikakve literarne obrade. U tom smislu vrlo je zanimljiv kao jedna analiza svih društvenih i kulturnih pojava u undergroundu koji su posle isprili na površinu, tako da u tom smislu vrlo značajna, obimna, ima 480 strana, 500 strana. A još je značajna po tome što je ona praktično prva knjiga onoga što je danas postalo jako popularna, to je ta oralna istorija, ali što kažu naše stari usmeno predanje. To je u stvari praktično istorijski artefekt koji govori o činjenicama koje su se dešavali, poređene su određeni vremenski niz, bez ikakve intervencije praktično ljudi koji pišu. Tako da je to danas postalo vrlo popularno, ono što se kaže usmena istorija ili oralna istorija. Ali svašta se sazna, izvinjam se, završim, ima svega i svača. Može sve. Jedan od stavova o knjizi je sjaj i beda izgubljene generacije. I šta je to onda što saznajemo o Andyu Warholu, o Lou Reedu, o Iggy Popu i ostalima koji se i pojavljaju u ovoj knjizi? Pa saznajemo puno detalja iz njihovih života i iz njihovih svakodnevnih života. Saznajemo o tome da je recimo Lou Reed bio podvrgnut vrlo radikalnim psihološkim tretmanima za lečenje od homoseksualizma. Njega su naime podvrgavali nekoj eksperimentalnoj psihološkoj terapiji gde su ga sa 14-15 godina poslali u instituciju gde su ga lečili tako što su mu recimo 5 dana davali amfetamine. Ne, prvo su im davali kako se zove, ove što spuštaju, sedative,
Pa onda... Bolje što nisam znala. Da, sedativi, prvo 5 dana sedativi, pa onda 5 dana amfetamini, ali te stavio u sobu sa gubenim zidovima, pa tamo rešavaš svoje unutrašnje konflikte seksualne i tako dalje. To je, recimo, stvar, saznajemo tome na koji način su, kako je Andy Warhol uopšte ušao u muziku, koji nije hteo da uđe u muziku, ušao isključivo lukrativnih razloga, ali mislio da u muzičkom biznisu postoji velika lova. Pa je to počeo da radi tako i tako se povezao sa Velvet Underground, posle sa David Bowiem i mnogima. Inače, njemu to bilo grozno, nije to time da se bavi. Saznajemo da je Didi Ramone bio muška prostitutka i tako dalje, i tako dalje. Zanimljivo, zanimljivo jako. A čekaj, od tebi inspirisalo možda ovo, kada si radio na prevodu, možda malo da se posvetiš i nekom vidu pisanja, možda da napravimo i neku našu domaću punk enciklopediju. Ko bi se tu našao? Ko bi mogao da predstavlja našu punk scenu? Pa to je jako komplikovano, zato što je... Prvo, mnogi ti ljudi nisu tu sada i mislim... To bi vredalo napisati samo u ovom obliku koralnu istoriju, da se intervjuši ljudi koji su zaista učestvovali u tome. Ja kad kažem o beogradskoj punk sceni, ja ne mislim na Novi Talas, ja mislim na ove klince koji su se ponašali i radili iste stvari kao i ovi heroji ove knjige. To nisu ovi ljudi o kome su poznate rane 80. u Beogradu, znači beogradski Novi Talas. To je generacija koja je... Kasnije. Ne, to je generacija pre njih. Zanimljivo je da su svi ti bendovi beogradski, pankrski postojali pre ovih koji su posle od toga napravili karijere. Ali smo mi bili samo klinci, mi smo bili pa 14-15 godina, tako da nije bilo ni uslova da razvijemo muzičke karijere. A možeš da pomeneš neka imena? Pa od ljudi koji su danas u javnom prostoru, Branko Rosić, Rosa, novinar, Vladimir Arsenijević, pisac, Cane, on i dalje se bavi muzikom, Dule Nedeljković, Dule Glavonja, to su ljudi koji su bili neposredno tu na samom početku. Ovo ima nas još. Srđan Dragojević je bio tu od samog početka i svi smo mi bili u tim beogradskim punk bendovima. Ali nismo, kako bih rekao, napravili karijeru. Zašto sam sad jako srećan što nismo postali muzički, dobro, što smo postali ovako. Evo, pominješ punk kao jedan revolucionarni pokret koji menja stvari. Kako je on menjao svet iz svoje perspektive, na koji način? Mi dan danas živimo, ja mislim da mi dan danas živimo mnoge stvari koje punk poseja. Mislim, od seksualne ravnopravnosti, od svega ovoga što sad postalo tema, tek dolaskom punka žene su postale ravnopravne u muzici. Broj ženskih bendova koji se napravi u vreme od 76. do 80. godine ne može se porediti sa jednim periodom pre, ne sa jednim periodom posle. Taj sudar visoke i ulične kulture je praktično kroz Andy Warhola, na neki način kroz par iteracija došao do ovoga što mi danas nosimo, ovo kako smo mi obučeni danas, to je sve posljedice toga. Tako da ja mislim da je punk i dan danas vrlo značajan kao jedna kulturna alternativa svakom mainstreamu i on i dan danas funkcioniš. Svako ko se na bilo koji način malo već ne slaže sa nečim što je ono, ja bih rekao, zvanična paradigma, mora sa sobom da nosi taj punkerski duh. Tako da je prosto on i dan danas živ. A šta misliš da je obeležilo tu neku zlatnu eru punka? Upravo ovo što si rekao ili bi možda istakao još nešto? Pa znaš šta, ja posmatram taj punk fenomen kao jednu stvarno ovako multikulturnu stvar. Znači, moda je doživjela svoju dramatičnu, kako se zove, transformaciju od visoke mode ka uličnoj. Tada je ulična moda postala važnija praktično od one formalne. U tom smislu je to ostavilo, to je stvarno vrlo značajan moment. Način na koji se pristupala instrumentima, odnosno tad je uvedena paradigma da nije bitna umeće, da je bitna ideja. Mislim, to je jedan od vrlo važnih momenta koji dan danas važi. Posebno danas kada su alatke za pravljenje muzike postale jako dostupne. Tako da je to, ja mislim, ono što je najznačajnije i taj neki savremeni muzički zvuk koji je bio zaista velika promjena. Tako da puno stvari je tu, ajde kažeš, zasijalo i još uvek na neki način sija.
Ali evo, svako vreme ima tu neku svoju underground kulturu. Ja bih mogla kažem i da neki punk našeg, odnosno mog vremena i Đoletovog, možda bio i hip-hop. Pa ne, naravno. A šta je u ovom dobu u kome sada živimo neka alternativa? Kako ti to vidiš? Mi smo sada, današnji kulturni trenutak, po mom mišljenju, bar tako toliko ja segmentiram, da je jako teško da, kako se zove, mi i definišemo ni šta je mainstream i onda i alternativu tom mainstreamu. Užasno velika fragmentacija, posebno sa ovom eksplozijom hip-hopu zadnjih 6-7 godina, koji opet sad po nekoj vertikali svoji napravio nekoliko podžanrova koji jako dobro funkcionišu, da ne pričamo ovim baš totalno underground, funk ili ovim bedroom pop aspektima koji su isto vrlo zanimljivi, ali mislim da nemamo čak jasno definisani mainstream, pa onda nam je jako teško da definišemo i šta bi bilo ta kontrakultura. Mislim da danas mi živimo u nekom postmodernističkom vremenu gde novi trendovi praktično više ne isključuju stare, nego uspevaju da nekako žive sa života, što nije bio slučaj do sada. Mislim, taj postmodernizam je sad negde u svom vrhuncu. Mi nemamo, kad dođe nešto novo, praktično ne isključuje staro, samo se segmentacija, kako bih rekao, širi. Idemo u širinu, da. Tako da mi to sad u ovom trenutku nemamo, a što je, ajde da kažem, možda to i nije tako loše. Mislim, imamo, svako ima slobodu da se ponaša kako hoće, ne mora da bude, žrtva bilo kakvog diktata, što je negde okej. A gde je punk danas? Evo, mi smo ugostili dosta nekih izvođača i muzičara. Ali ima punka, ali ima nastupa, ali ima neke scene, postoji? Mislim, ono koliko ja znam, mislim da u Beogradu u ovom trenutku ima sigurno 50-ak punk bendova koji žive i rade. Čak i ja u mojoj diskografskoj kući imam nekoliko punk bendova, ključići Crnu listu, to je bend u kome ja sviram. Dobro je sa punkom da mogu da sviraju klinci od 17 godina i neko koji ima preko 50. Mislim, u tom smislu je on funkcioniše. Obar sviramo u Čačku, u Junu, na festivalu, gde je 5 punk bendova različitih generacija. Mislim, tako da punk postoji, Beograd je uvijek imao živu punk scenu i dan danas je ima. Ona je bila negde koncentrisana u Bigzu, sad se to nekako rasporedilo svuda po gradu. Tu je, mislim, on funkcioniše, nekako ne dopire do mainstreama i klinci su danas baš ovako zaraženi ovim elektronskim zvucima, tako da im je taj zvuk malo stran, ali tu je, mislim, tu je, živi i funkcioniše. Evo, ja se ne znam, ima neki punk band da dolazi i svira u Srbiji, nema, ali ima Rammstein, to je negde, to je negde neki... Čekaj, su bili Exploited. Exploited dolaze često. Da, bili su Doma omladine. Da. Tako da, ne znam, punk je živi i funkcioniše na način koliko, rekao, koliko je segmentirano tržište, tako da je on našao neki način da preživi i da funkcioniše u današnjem svetu. I izgleda ovako kao mi, punkjeri, da. Da, punk mi je mrtav, please kill me. Je što bi nam rekao kvizi još, da, kome je namenjena, kome bi ti preporučio da bi trebalo da... Pa znate, svakom koga interesuje popularna kultura, široko, pošto ona nije u knjizi se ne tretira samo muzika. U knjizi se pominje i Andy Warhol i alternativna američka pozorišta, porodišta, pozorišta iz 60-ih, 70-ih godina, naravno, puno ima muzike, ima puno ovog dela sa grupi devojkama koji je vrlo zanimljiv, koji je u to vreme bio. Tako da ima i tog nekog, kako bih rekao, tog malo lascivnijeg momenta. Tako da, i naravno, svakog koji ga interesuju te fantastične anegdote iz sveta rock'n'rolla koje su same po sebi već postale legendarne i njihove knjize ima jako mnogo. Tako da, ja mislim da nije isključivo za ljubitelje punka i za ljubitelje muzike. Mislim da svako hoće da sagleda na neki način rađanje bilo kakve kontrakulture druge polovine 20. veka, a za njega je ovo vrlo dobro štivo. Tako da molim vas, kupite i čitajte. Za kolekciju i kao enciklopedije koje se vraćaju. Da, moram da kažem da potrudili smo se da ovo naše izdanje bude ovako dobro upakovano, mnogo bolje nego originalno. Za to se postarao Leka Mladenović, moj drug isto iz pankerskih vremena, koji isto bio to, on je sada profesor na Likovnoj akademiji, možda naš najveći grafički umetnik u ovom trenutku. I veliki punker i fantastično uradio naslovnu stranu koja je mnogo bolja od originalna. Da, dosta je instagramično. Da, totalno instagramično. Jako je dobro, knjiga dobro izgleda u polici i može dugo da traje. Ima puno razloga da se kupi. Iako nije jeftina. Mislim da smo prodali. Da. Hvala mnogo, Loko. Hvala na gostoprimstvu. Hvala. Vi, dragi punkere, ostanite sa nama još u trećoj smeni. Rokamo jako! Opa! Punk nije mrtav, šta reći?